Ja se već ono naviko, stalno moram unazad da se, znaš, kad me pozoveš, ono, pa je 5 sati ujutru, ja moram tačno ono da programiram mozak na to vreme. Tako da, dobro, već sam se naviko, do duše, dugo, dugo ovo traje, ova pandemija, od kad je krenula, ja sam, dugo se javljam za medije, tako da sam već naviko. Pa da, pravo da ti kažem, dobro je da se družimo i putem Skype-a, sigurno i da saznamo šta to ima novo u Americi, Njujorku, pa da kažem i u ostalim delovima. Evo, moje prvo pitanje bi bilo, nekako čini mi se da su se nemiri ponovo, da se u stvari javnost uzburkala povodom drugog ubistva Afroamerikanca od strane policajca koji se dogodio, čini mi se, ima već 2 dana. Da li su na pomolu neki novi nemiri? Šta misliš? Pa, mislim, evo i prošle godine smo se ono suočili u Americi sa velikim protestima, baš zbog ubista Afroamerikanca, i ovo se ponovo dešava. Dakle, ono što očekuje Ameriku, ja se nadam, i to je administracija nova najavila, ja se iskreno nadam da kompletna promena policijskog sistema, odnosno na način na koji treba da se radi i na koji, znači, jako je tanka ta linija između reakcije policije i ljudi. I u nekim slučajima, zaista to moram da kažem, u nekim slučajima su u pravu, u nekim slučajima nisu u pravu. Dakle, stalno je na toj liniji, i onda kad se preskoči ta linija, dogodi se ovaj slučaj koji se dogodio. Dakle, kompletna jedna reforma nas očekuje, i to su najavili, nas očekuju u Americi oko policijskog sistema i načina na koji će to funkcionisati. Jako je delikatna tema, dakle, jako je sve to, mora jako pažljivo da se prosto promeni, da sve strane, naravno, budu negde zadovoljene, i da se opet ne preskoči ta linija rasizma. Amerika se sučeljava sa zaista velikom stopom rasizma, i ne samo prema Afroamerikancima, nego prema Kinezima. I to je veliki problem, i Amerika se sučeljava sa tem kako to rešiti. Ja nisam ekspert u tome, ali treba potpuno promeniti način i pristup da bi potpuno onako bili pošteni i feri, da bi zadovoljili gotovo obe strane. Eto, to jedino, to nas očekuje, ja se iskreno nadam. Iskreno nadam da će ova administracija to rešiti. Inače, ovo je u poslednje, evo ja koliko ovde živim, dakle, negde preko ono, skoro 19 godina, dakle, često se dešavaju ovakvi primeri. Evo, ovo je jedan u nizu primera gde je ubijen Afroamerikanac na takav način. E sad, opet kažem, ponavljam, moram da se ogradim od toga, ja podržavam i organe reda, i podržavam i one ljude koji zaista misle da je prekoračena ta linija, ta tanka linija između reakcije, između policije i građana. Da kažemo da je bezbednostna situacija bila ugrožena u tom trenutku i da je policija prosto morala da reaguje kako je reagovala, ali ja mislim da postoje tu dve strane. Evo, sigurno se i ti sećaš, u pitanju je jedan naš fudbaler koji je sada u Srbiji, kada je bio problem oko ubistva prvog Afroamerikanca, to je bilo prošle godine, da kažem, čije je dečko igrao u jako, da kažem, renomiranom fudbalskom klubu. Njegova supruga je reagovala na društvenim mrežama protiv Afroamerikanaca, a rezultat je bio da je fudbaler izgubio višemilionski ugovor zbog tih stvari. Ne znam da li znaš tu priču. Pa, znam, čuo sam za tu priču, ali nije Aleksandra samo ta priča. Dakle, ona zaista je dotakla mnoge ljude. Sad opet kažem, kako to regulisati, kako rešiti, zaista tu moraju eksperti da reaguju, moraju eksperti da dovedu taj, da donesu taj zakon, odnosno tu kompletnu, opet kažem, reformu policijskog sistema koja je neophodna. Ako se to ne uradi,
Vrlo lako, evo prošle godine smo se jedva izvukli iz onih protesta koji su trajali preko 3-4 meseca i koji su bili agresivni, gde su stradale obe strane, gde je mnogo ljudi bilo povređeno, uhapšeno i tako dalje. Dakle, taj jaz između ljudi, on mora da se polako stišava i mora definitivno, eksperti moraju da reaguju i moraju da na neki način. Opet kažem, razgovaram sa mojim drugarima ovde Amerikancima. U Evropi policija takođe reaguje dosta agresivno, u određenim situacijama dosta agresivno. Ja podržavam, opet kažem, organe reda u tom smislu što zaista evo sad se oni optužuju za sve, oni su krivi za sve. Eto u tom smislu, dakle oni su ti, a niko ne govori o tome da ipak šta je pozadina cela toga, šta se stvarno dogodilo, da li ćemo saznati to ili ne, čisto sumnjam da ćemo i saznati, ali šta se tu dogodilo da neko izvadi puštolj i ubije čoveka iz čista mira. Da, dakle to je meni da. Potpuno... Evo ti živiš u jednom Velegradu, mi ne možemo ni da kažem zamislimo koliki je to broj ljudi i nacija. Kako žive crnci? Da li je stvarno to kao da kažem u američkim filmovima, evo da za gledaoce koji nisu bili, da kažem, da li su to kvartovi, da li tu, da kažem, da se izrazim tako, neko ko nije afroamerikanac može da uđe, da li se ljudi druže, da li rade zajedno, da li, eto, kakva je situacija povodom tih stvari? Pa, evo, New York je zaista ono, metropola. Kad kažem metropola, dakle, tu su zaista sve nacije, vere, boje kože i tako dalje. Mislim, ja moram ti kažem najiskrenije, ja imam divne prijatelje afroamerikance. Mislim, zaista divne prijatelje, umetnike, ljude s kojima sam sarađivao i koji dan danas sarađujemo. Ovo film koji upravo snimam, zato imam ovu frizuru, Aleksandra, pričali smo o tome. Pa, opet su mi radili to i snimam. Verovali ili ne, podela filma i svi ljudi koji su iza kamere su svi Afroamerikanci. Moji partneri direktni su Afroamerikanci. I ja imam divne zaista prijatelje. Ono što jeste mnogo važno u cijeloj toj priči, oni trebaju malo vremena da te prihvate. Ja sam dugo ovde i onda kad te prihvate, kad te oni zavole, oni mnogo imaju sličnosti sa našim mentalitetom. Mislim, verovala ili ne, ali zaista jeste tako. Iskreni su, otvoreni su. Naravno, opet je problem je ta istorija rasizma u Americi, na koji se oni stalno pozivaju. U stvari, ta neka patnja koju su oni prošli i sa kojom žive godinama. I te kako su oni stradili. Ja sam bio u par situacijama gde zaista je onako... su reagovali, na primjer, organi reda su reagovali na način na koji ja mislim da je malo mnogo agresivniji nego što treba. Eto, ja sam bio u nekim situacijama gdje sam to direktno gledao i video kako to izgleda stvarno onako uživo. Naravno, u mnogim slučajima, opet kažem, moram da sam na strani policije zato što prosto obavlja svoj posao i radi svoj posao i čuva sve nas na kraju krajeva što je mislim, mnogo važno. Dakle, opet kažem, ta reforma nas očekuje. Eto, to je jedino rešenje. Ali opet, New York je grad gde smo mi svi zajedno. Evo, na primjer, u mojoj zgradi gde živim, Aleksandra, ovde su bukvalno, samo u mojoj zgradi, su sve vere i nacije u ovoj zgradi. Dakle, ja imam i Afroamerikance, i iz Latino Amerike, i mislim, tu su ljudi iz Indije, evo, ono kad izlazim iz zgrade i ulazim u zgradu, tu su razne nacije, razne vere, ali ceo New York je takav. Dakle, moji najbolji prijatelji su sve različite vere. Mislim, nećeš verovati, ali svi su druge neke vere. Mislim, potpuno, ili druge kože, ili druge nacionalnosti i tako dalje. Ali ono što je lepota New Yorka, da se to ne gleda, da se to niko ne govori o tome i uopšte to je potpuno nebitna tema. I to sam ja osetio na mojoj koži, da što mi nikad nije dovodili u problem odakle sam, da li sam Srbi, da li sam pravoslavne vere, koje uvek jasno i glasno ističem ovde u Americi, ali nikada, evo koliko sam dugo ovde, ja nikada problema tih nisam imao. Što dolazim iz Srbije, što sam pravoslavne vere, što imam i dalje akcenat koji oni osjećaju i tako dalje. Ja nikad to na svojoj koži nisam osjetio.
Da. Evo da kažemo, imali smo i situaciju ubistva 8 žena u spa centru u Atlanti, među njima i 7 azijatkinja. O čemu se tu radi? Kako je to moglo da se desi? Da li je to bilo neko, da kažem, neki kriminalni napad, nešto vezano? Da li ima jedno veze sa drugim? Skoro sam videla na društvenim mrežama video koji govori takođe o diskriminaciji u stvari kosovskih ljudi, da kažem, ljudi poreklom iz Azije, tu imamo Kinu, Japan, pa eto i neke delove Rusije gde imamo takođe ljude koji podsjećaju. Nekako ne možemo da razgraničimo da li su u pitanju Kina, Japan ili možda Tatarci, oni su isto dosta slični i liče jedni na druge. I da kažem, da li su ti događaji povezani? Pa ovo klasično taj događaj, evo, tačno taj događaj je klasičan rasizam. Mislim, to je nešto što se dešava u Americi od početka pandemije, što je prošla administracija radila i tu je pogrešila. Optuživati Kinu, da nam je ona najveći neprijatelj, da nam je ona u stvari, da je Kina, pa to je prošla administracija radila, to radi i ova administracija isto. Znači, ta američka politika se nastavlja isto, koja je potpuno nerazumna. Da ti optužuješ jednu zemlju, jednu naciju, da je ona jedini krivac što svi ispaštamo sad zbog korone. Pa zamislite vi prošlog predsjednika koji je nazivao COVID-19, ga je zvao kineskim virusom. Znači, samim tim pristupom prema tome, kod ljudi bez mozga u Americi izaziva... U početku je to i bilo tako. U početku su i optuživali Kinu da je u stvari iz nehigijenskih razloga. Sećaš se i onih slika sa pijaca u Kini? Ne, ali ja se slažem, ali to proizvodi, Aleksandra, nešto drugo. To proizvodi kod ljudi koji su ovde bukvalno... Znači, ljudi koji su ograničeni. Da ne kaže da su bez mozga, ali meni su bez mozga. Kad nekom... Onda oni misle da je zaista to tako. Sada su nam svi Kinezi krivi. Eto, to je problem. I sad je nekome kvrcao, naravno, ta osoba definitivno ima psihičkih problema, da je dečku kvrcnulo u glavi, da je uzeo oružje, i to je isto problem veliki sa oružjem, to ćemo pričati drugom prilikom, uzeo i ubio nedužne ljude. Dakle, nedužni ljudi su tu, Aleksandra, stradali. To je strašno. I dan danas ljudi, evo imaš, bukvalno preplavljena je ta društvena mreža i ta YouTube sa snimcima kako se u Americi od početka pandemije, kako se napadaju ljudi koji su iz Kine, Japana i tako dalje. Dakle, prosto ne sme takav pristup da ima, stradaju nedužni ljudi, kao i uvek što stradaju nedužni ljudi. Ali u ovo je tipičan rasizam. Da, apsolutno politički. Politička je osnova u stvari gde mi imamo da s jedne strane da je Kina krivac za to i nekako čini mi se da ljudi putem medija to slušaju, upijaju, što ti kažeš, imamo nažalost jedan deo ograničenog stanovništva. Pomenuo si oružje i pričali smo u jednom od tvojih, u stvari od naših razgovora, gde si mi rekao da u principu svako u Americi može da ima oružje i da smo imali primere da recimo u ulaze, da kažem, nervno, to su nervno oboleli ljudi koji uđu u supermarket i izvade pištolji, da kažem, nažalost, stradaju nedužni ljudi, prolaznici, ljudi koji nemaju nikakve veze sa tim osobama koje, recimo, naprave jedno takvo delo. Tako je, tako upravo to. I to je onaj problem koji sam pričao, možda se sećaš toga. Pričao sam o tome da je neophodna reforma uopšte i odnosno novi zakoni što se tiče kupovine oružja. Jer ti, Aleksandra, evo ja sad, ja mogu da odem online, na primer, sad, i da kupim mitraljez. Bukvalno da kupim mitraljez da mi stigne na kućnu adresu, da mi donese poštar. U Americi. U Americi, to je nenormalno. To je potpuno nenormalno. Znači, mora stroga kontrola da se izvrši. Znači, to su ono što ovde sad kao pokušavaju da nešto izvedu oko toga. Problem je veliki te industrije koja ima toliko para i plaća sve političare ovde, plaća sve ljude koji lobiraju za oružje. To je veliki problem. Kako se suočiti sa tim i kako reagovanje to postoji, mora da postoji jaka volja, želja da se promeni zakon o kupovini oružja. Jer imate toliko ljudi koji, opet kažem, nervno poremećeni, ljudi bez mozga, povratnici.
povratnici koji bukvalno vide na TV-u neku da e, ovi su, ne znam, uradili ovo, oni su krivci zbog ovoga, i neko iz čista mira uđe u mol, uđe u prodavnicu i ubija ljude. Znači, to se dešava u Americi poslednjih, evo ja, 10 godina već, koliko znam da su ti veliki događaji bili. I ništa se nije promenilo. Da, imali smo i maraton u Bostonu. Evo, danas je baš bio, danas je baš bila, da kažem, godišnjica. Ali da li je to povezano? Evo, rekli smo da trebalo bi da se vrši neki psihički nadzor. Ljudi koji nose, koji poseduju oružje, jedno je nositi, drugo je imati u stanu. Opet, i u stanu treba biti jako pažljiv kada imaš oružje, ako imaš malu decu ili tako neke stvari. Mislim, sećaš se i ti raznih priča iz Srbije gde dete dođe recimo do oružja i malo dete ne zna da li je to igračka, nije igračka, da li je pištolj repetiran, nije repetiran, ali svakako da li smatraš da su takva dela recimo prilikom upada u određene objekte, da li je to vezano za terorizam možda? Imali smo primere i takvih. Da, ne, ne, pa apsolutno, to je to, je mnogi primjeri, sigurno preko 70% tih događaja u stvari je terorizam, odnosno ta verska netrpeljivost, rasizam. Dakle, to se dešava konstantno u Americi i treba reagovati, mora verovati. Opet kažem, ne postoji dovoljna volja. Evo i ove administracije Bajdena, čini mi, oni pokušavaju kao nešto, opet na rečima, opet nema dela. Opet nema zabrana, opet nema kontrole kupovine toga. Dakle, ja sam apsolutno protiv toga, apsolutno protiv tako lakog pristupa oružju. Mislim, to je meni potpuno ono, van pameti. Da ti bez problema možeš, dakle, da kupuješ one ogromne mitraljeze sa kojima možeš da ubiješ u sekundi 100 ljudi. Dakle, to je nenormalno, potpuno nenormalno. Ali opet kažem, to je moć i opet vidiš kako se u Americi sve se oko para vrti i između ostalog i to. Dakle, oni kontrolišu i medije, oni kontrolišu političare, oni kontrolišu senat, plaćaju, lobiraju. To je veliki problem. Govoriš o ljudima koji u stvari imaju te fabrike oružja na području Amerike. Tako je. Ljudi koji su vlasnici toga, ljudi koji to proizvode, ljudi koji distribuiraju to oružje svuda i ne samo u Americi, nego u celom svetu. Dakle, ti ljudi su moćni. E, kako se suprotstaviti time? Ja se iskreno nadam, ali mnogo to dugo traje. Sve ostaje na rečima. Svaki događaj se dogodi, Aleksandar, dogodi se događaj i odmah političari najavljuju reformu toga, strožije zakone i tako dalje. Sve to traje par nedelja i ništa od toga nema. Dok se ne desi ponovo neki slučaj gde nevini ljudi stradaju. Dakle, to je veliki problem i kako to regulisati, ja ne znam. Eto, prosto onako, nekako uvek, kažem, vodim se tim zdravim razumom. Da, uvek nekako zdrav razum. Čini mi se, mora da pobedi, pa i u ovom primjeru da pobedi zdrav razum. Iskreno se nadam, mislim, ja sam već ti optimista. Da, i nadamo se da će stvarno u budućnosti to da se promeni, da kažemo, evo, i sa dolaskom novog predsjednika. Reći ćemo ukratko malo nešto o vakcinaciji. Ti si se naravno vakcinisao, imunizovan si, znači moći ćeš da dođeš ovdje kod nas. Super. Evo, Aleksandra, sutra mi je duga doza. Eto, odlično, sa srećom. Mada kažu uglavnom da kod zdravih ljudi nema nekih ozbiljnih nuspojava. Tako da, što se tiče, ajde da kažem, Pfizera, reci mi kakva je situacija oko Johnson & Johnson vakcine. Nešto sam malo imala priliku da pročitam u medijima, da se šuška da će se vakcina povući. Ne, pa povukla se već. Već je ona pauzirana, vlasti su već to najavili, u Njujorku isto. Dogodilo se 6 primjera ili 7 primjera da je problem sa krvnim sudovima i tako dalje, da je došlo do nekih začepljenja, stvaranja ugrušaka i tako dalje u krvi. Ja se najbolje ne razumijem u medicinu, ali ono što sam pročitao. Dakle, ona je stopirana. Evo, i to je zvanično guverner Njujorka danas baš na konferenciji priča o tome. Ona je kompletno stopirana dok se zaista 100% ne potvrdi i ne krene ponovo, dakle, da bude
da bude sigurna. Ono što mi je zaista lepa vesta jeste da mnogo se ljudi vakciniše ovde. Mislim, opet kažem, vidim to negde svetlo na kraju tunela. Evo, na primjer, u Njujorku samo skoro 40% da su ljudi, populacije u Njujorku, da je vakcinisano već. Dakle, to su super brojke. Ako se tako nastavi u tom tempu, mi ćemo možda i 60%, 70% imati za dva meseca. Tako da, ako se nastavi ovim tempom, zaista jako brzo, ljudi polako zaista shvate ozbiljnost te situacije, da je to jedino rešenje. I ovom prilikom zaista pozivam sve ljude koji su i dalje se dvoume oko toga, i dalje slušaju raznorazne priče i raznorazne teorije zavere i tako dalje. Ovo je jedino rešenje. Ne postoji drugo rešenje. Da, i vezano, prekinuću te, izvini da kažem, i vezano to za probleme sa krvnim sudovima, to je nekako, to treba da se ispita i uglavnom su u problemu starije osobe ili osobe koje naginju u stvari ka tim kardiovaskularnim problemima i uz dobru konsultaciju sa lekarom, da kažem, evo mi ovde imamo više izbora. Recimo imamo kinesku, američku, imamo AstraZeneca. Svako treba da primi vakcinu koju mu lekar kaže da je dobra za njega. Ali svakako da ćemo imunizacijom da izbegnemo u stvari širenje virusa. Složit ćeš se. Pa upravo to, upravo to. Dakle, to je jedino rješenje. Moramo budemo, ja kažem, strpljivi oko toga. Mislim da ide jako lep intent. Ono što me zaista obradovalo jeste nova fabrika u Srbiji koja će praviti vakcinu. Eto, i to je mnogo lepa vest. Ma, stvarno treba da budeš ponosan na svoju zemlju. Ne. U svakom smislu, ja znam da jesi. Jesam, zaista sam ponosan zato što prosto, znaš, ono, gledaš najiskrenije i gledaš, na primjer, kako je moja zemlja reagovala na sve ovo. Pa evo, ja gledam da, ja stalno pratim medije i kažu, strani mediji kažu, vraćaju se stara vremena. Dene, nažalost, nemamo više toliko puno vremena. Gledalci čekaju da čuju najvažnije vesti. Tebi hvala puno što si se uključio. Baš smo lepo prodiskutovali, da kažemo, gorućim temama. Tako je, uvek. Hvala ti mnogo, hvala na pozivu, veliki pozdrav, čuvajte se tamo. Veliki pozdrav i tebi i veliki pozdrav svim našim poštovanim i dragim gledaocima iz Amerike.